Nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost ima sreće što jeste posle ovog prethodnog gosta, jer će moći da se posluži sa ovim divnim napitkom od maline. Gospodin Vladimir Pejić ispred Faktor Plusa. Dobro jutro, dobrodošli. Evo, kao u kafiću, ali zdravo. Odlično. Dobro jutro. Hvala. Kako ste? Pa dobro je. Dobro. Kako je situacija? Sad više jutro, pa je lakše. Čekaj, i vaše prognoze su bile otprilike ovo što su rezultati izbora. A jeste, kad izlazi... Kako se je približavao izbori, ovaj rezultat preko 60%? Pa bilo je izvesno da će ići preko 60%. Bilo je tu raznih kritika kako je to nerealno i tako dalje. Svi su napadali da je to naručena anketa. Da je... Kao i uvek. Odnosno ne uvek, kao i često. Ali jednostavno mi radimo svoj posao, dođu izbori, pokaže se da je to bilo to, prođe dva meseca kad se malo začuti i onda opet i tako u krug. Ali... Šta su bile iznenađenja? Mi o tome govorimo celog jutra s tim da su tri stranke zapravo samo prešle tih 3%, gde je Aleksandar Vučić 62,6, SPS 10,9 i Aleksandar Šapić 4,2. To je ovo što je... Koliko se pokopila vaša prognoza? Pa, kad ste vi izašli sa... Mi smo izašli posljednji put nekih 10 dana pred izbore, tako da umeđu vremenu je bilo nekih malih pomeranja, ali ovih prvih troje su gotovo u procenu. A šta se dogodilo sa... E, ono gde je nas iznadilo i generalno donekli iznadilo, to je Sergej Trifunović, Pokret slobodnih građana. A vi ste mislili da će ući? A mi smo mislili, međutim, vidjelo se da je on, da kažem tako, u jednom slobodnom padu. Ja sam čak i pre izbora govorio, ako potraje kampanja još nedelju dana, on će sigurno biti ispod. Međutim, on je preduhitrio i nas i svoje birače i ostao je ispod. Pored toga što je imao neki kiksev u kampanji, mislim da nije izašao veliki broj ljudi u Beogradu, a mislim da upravo ti koji bi eventualno za njega glasali su ostali kod kući i da je to presudilo da on ne pređe cenzus. Tako da, ali opet se to radi o malim brojem... Ne samo da ne pređe cenzus, nego da ima zanemarljiv broj. Baš, jako nizak. Zašto Šešelj nije uspeo? Šešelj... Kako su tu bile prognoze? Pa, prognoze su bile da su oni na istorijskom minimumu. I znalo se da će teško preći, ali se nekako i, ja mislim da su i radikali uzdali, i mediji, pa i mi smo negdje mislili da radikali ipak imaju neko svoje čvrsto biračko jezgro koje... Ne, on je gostovao bukvalno gotovo svaki dan i kod nas i u svim emisijama. Ne, on je imao medijsku pažnju, čak i njegov sin dosta dobro zvučao i ostavio jedan solidan utisak. Mi kad smo radili istraživanja, njegov sin je imao onako jednu lepu i pažnju, lepu ocenu od strane građana, pogotovo oni koji su za tu opciju. Međutim, očigledno je da infrastruktura radikala više nije kao što je nekad bila. On ima organizaciju stranke koju ima. Tako je. To oni su bili poznati po tome, a sada ne samo da nije na tom nivou, nego gotovo da više ne postoji ta organizacija i takva infrastruktura i to je dovelo do, ajde da kažemo, baš najnižeg procenta od kad malte ne Šešelje na političkoj sceni. Jer ti znaš ko je vlast, dobro znamo ko je vlast, a ko je opozicija? Opozicija su svi oni koji nisu za vlast. E sad, da li su u parlamentu ili var parlamenta? Ali evo, ovdje je bio gost Šapić, znamo šta je Dačić izjavio, svi hoće saradnju sa Vučićem. Međutim, ko je opozicija? U parlamentu nema opozicije. Možda će biti ovi nacionalne manjine. Nisu i oni su saradnju sa Vučićem. Pa postoji parlamentarna opozicija i van parlamentarna opozicija. A Vučić je najavio da će ministarska mesta dobiti i predstavnici van parlamentarne opozicije. Pa dobro, i to je u redu. I Ana Brnabić kad je postala premijerka nije bila opozicija, ali nije bila ni član SNS-a. Dobro, ona je stranačka, da. Tako je. A šta se to dešavalo sa suverenistima? I oni su mnoge, ne, pre njih, uvek preskačem, a za njih hoću da pitan za Kraljevinu Srbije. Nekako činilo se da je to bilo iznenađenje. Pa ne, oni su se javljali, bili su blizu cenzusa, mi smo čak s procentom dosta blisko ovog, kako sad imaju 2,7, mislim da smo mi 2,5 davali, tako da je u principu nije potpuno iznenađenje, makar što se nas istraživača tiče. Ali specifična opcija koja je za Kraljevinu Srbije, koja ima posebnu ciljnu grupu za razliku od mnogih stranaka i imaju određene, da kažem tako, džepove koje ne zavise toliko od geografskog nekog područja, nego jednostavno od te ideologije na koje oni insistiraju. Možda i neće ući u parlament, čak verovatno, ali ušli su u pokrajinski parlament u nekoliko opština i napravili sebi jednu lepu polaznu osnovu da možda na nekim sljedećim izborima imaju neki još bolji rezultat. UDS, gdje su ostaci DOS-a zajedno sa Čankom... 1%.
A videlo se već i u istraživanjima da oni ne mogu, da li će imati jedan ili dva, to je u istraživanjima jako teško predvideti, ali videlo se... Čeda Jovanović koliko ima? 0-3. Čeda nije ni postoje, on se malte ne i predao listu... Trebao da bude to manjinska lista, 15.000 ljudi, međutim oborena je kao manjinska. Oborena je kao manjinska i mislim da je već tada on doživeo debakl, to više onda nije bilo priče. Što se tiče UDS-a, kasno su se sastavili, kampanja je krenula solidno, onda su potpuno bili nevidljivi. Ko je na dnu? Čeda ili Velja Ilić? Pa, boga mi... Pa, nemojte, Čeda ima 9.800 glasova, a Velja Ilić ima 8.000. Pa dobro, tu su negde, ali generalno ne pravi razliku od dalje 9 ili 8.000. To je očekivano i kod Velje. A šta je se jedan 5 miliona? Kako su oni bili za vreme istraživanja? Oni su u jednom trenutku imali određen procenat. To je onda kada su se tek odlučili da izađu na izbore, ali to je više bila prepoznatljivost tog brenda, slogana, nego tih ljudi mladih koji učestvuju svemu u tome. Tako da kako vreme odmicalo, videlo se da i znalo da oni ne mogu nešto više. Tako da to nije iznenađenje. Metla? Mene je negdje i žao zbog Metla jer su tako blizu, tako daleko. Dosta su ozbiljno radili, pristojni su bili u kampanji, što je po mom mišljenju i recept za ostale učesnike u političkom životu, ali mislim da im je, poput Radikala, nedostajala možda je malo jače infrastrukture organizacije na terenu ili malo više iskustva u nekim političkim kalkulacijama. A je li bila kod njih drugačija statistika za vreme istraživanja u 10 dana pred izbore? Mi smo ih tu imali između 2,5 i 3 konstantno. Ali to je, malo ih je i izlaznost poremetila, na nekoj manjoj izlaznosti verovatno bi imali 3%, tako da... Oni su po lokalu i prelazili, znači, ili su ušli, da, do dosta lokalnih vlasti, odnosno ne vlasti parlamenta su ušli i mislim da su oni ostvarili dobar rezultat. Da li će imati snage da ovo, da nastave dalje i da se bore, jer kad neko se pojavi novi, uslovno rečeno, Miloš Jovanović nije baš tako nov, ali kao lider možda i jeste, mora da izdrži. Ne može odmah čim se neko pojavi da bude na vrhu. Mora da traje. I Vučić je 15-20 godina se borio. Zavetnici, solidan rezultat. 1-6. Čini se da im je falio još neko pored liderke stranke Milice, koja je tu... A da li bi oni zajedno sa Šešeljom prošli cenzus? Pa sad, puka matematika pokazuje da bi, ali to nikad ne može tako da se sabira. U svakom slučaju, kažem, to sam rekao i za Metlu, malo više političke kalkulacije u nekom poznom smislu da su se spajale srodne partije i srodne liste mogli su da pređu cenzus. To važi i za ove druge orijentacije. Dosta je bio brend... Međutim, Radulović je promenio naslov kao suverenista i ljudi nisu znali šta je to. Pa jeste, ali on je, moram priznati, dobar posao odradio, jer on je praktički bio nestao sa političke scene. Tipičan predstavnik nekog neoliberalnog koncepta, odjedan put je antiglobalista i protiv Evrope. Protiv kolonijalizma. Protiv svega. Sve suprotno. Sve suprotno od onog što je pričao, ali upalilo mu. I moram priznati, iako mi ne deluje kao neki harizmatičan tip da uspe da privuče neke ljude. I kao što je za Sergeja se znalo da ako potraje kampanja da će padati i samo pitanje gde će se zaustaviti, tako je za njega da je potrebna kampanja, ja mislim da bi on prešao cenzus. Da je bio sve bolji i da malo kasno ušao. Da su ljudi padali od kad su se pojavili na televiziji. Jer dok su bili zabranjeni, oni su izazivali neko interesovanje. Čim su počeli da govore, to ih je uništilo. Ja sam to svoje vremeno govorio baš za Dosta je bilo i za Radulovića, pa se on naljutio, ali zaista za mnoge važi to pravilo i mislim da je to više nedostatak ideje i stava o nekim ključnim političkim pitanjima nego što je potrebno. Sećamo se mi vaših istraživanja pre korone, dakle kada je počela ta kampanja, pre nego da je prekinuta pandemijom, totalno su bili drugačiji rezultati, baš što se tiče nekih ovih stranaka, ne govorimo o SNS-u, nego govorimo o ovim donjim delu. Pa ne totalno, ali bilo je bitna razlika. Sergej tad imao 13%. Nije baš 13, on je imao negde najviše što je imao oko 6-7%, ali bio je značajan rezultat je imao. Međutim, on je, prvo, njegovi nastupi su bili, ajde, da kažemo, kontroverzni, najblaže rečeno. Drugo, menjao je često poziciju i izbunjivao svoje birače. Prvo je ide na izbore, pa neće da ide, pa opet ide.
Znači, za vas nije bilo ovde puno iznenađenja? Pa, osim Sergeja Trifunovića, sve ostalo je, sve ostalo, mada i njemu je trend pokazivao da ide u tom pravcu, ali ipak ja sam ga očekivao u parlamentu. Sve ostalo je krajnje očekivano. Kako da kažem, obeležje ovih izbora je da je nedostatak bilo kakve neizvesnosti i pre izbora. I na samim izborima i takav zaključak donosimo. Jednostavno, više smo se bavili i sada se bavimo onima koji prelaze cenzus, a to se najviše tiče njih, a ne političke scene, nego ovima koji će sastavljati vladu. A obično je obrnuto. Hvala, Vladimire Narić. Hvala. Hvala vama.